Mi smo pre nekoliko dana naišli na insert iz jednog popularnog podcasta i tu je gostovao jedan naš uspešan preduzetnik. Dotakao se i mladih u svom razgovoru i pričao je o tome kako mladi doživljavaju i posao i svoje radne obaveze danas. Od toga da ne pristaju na posao od 9 do 5, do toga da ne vole da odlaze na posao, da radije biraju posao od kuće i na kraju kaže mladi zamišljaju da je zarada od par hiljada evra mesečno sasvim normalna stvar. E sada je to nas dovelo do toga da malo razmislimo o tome da li su mladi danas snalažljivi, nerealni ili u prilici da sami postavljaju svoje ciljeve. Jesu li oni u stvari odvažniji nego što smo mi bili ili su bahati, kako će često stariji reći? O tome danas razgovaram sa Markom Vučetićem iz Infostuda i Milanom Maglovim, on je stručnjak za digitalni marketing, ali u ovom razgovoru predstavnik jednog, pa slobodno možemo da kažemo, veoma privlačnog zanimanja za mlade. On je i uspešan influencer. Dobro mi došli, dobroveče i hvala što ste došli umeđu nama. I sad, Milane, kad smo te zvali da dođeš da popričamo o ovome, ti si rekao tema ti je jako zanimljiva, ali sad pre nego što krenemo ovako sa statistikom i podacima, šta kažeš na prvu loptu? Pa, znaš kako, ja kad razmišljam o tome šta mladi zamišljaju zapravo, uvek je to bilo da nekako mislite da je kod komšije zelenija trava, odnosno da je lakše nekom drugom dok ne uđete u neki posao. Ja mislim da je dobro što mladi su onako odvažniji pa da i oni postave uslove. Konačno, neka i dođe to vreme. Međutim, nekako vidim i ja kad sarađujem sa mladima i prosto i kad imam saradnike koji me asistiraju i slično, da... Šta, ne vole baš da radi? Pa, malo su manje vredni, čini mi se. Možda ću se usuditi tako da kažem. Ja se sećam kad se nisam libio i da donosim burek kako treba i da sve radim u agenciji u kojoj sam išao na praksu, ne bi li malo ukrao tog znanja. Mada čini mi se da tako svaka generacija govori za ove pre, tako da ipak ima i sjajnih mladih ljudi. E sad, kad govorim o tim novim... Neusporno je da ima sjajnih mladih ljudi, ali kako je... Ali kad govorim o tim novim zanimanjima, onda je to izgleda privlačno. Prema novim zanimanjima, kada gledaju brojne tvoje koleginice, kada gledaju tebe, pa to su prelepi prizori, je li? To je ono, život iz snova koji po njima padne sa neba. E sada, mene zanima, da li misliš da su svesni kolika količina i rada i napora i godina rada je bila uložena da bi se došlo do nekog položaja? Definitivno nisu. Kao što onako klinci, posebno dečaci, žele da budu, na primjer, fudbaleri, sportisti, a onda vi kada pogledate koliko zapravo ima uspešnih sportista ili uopšte fudbalera koji su otišli u inostranstvo pa dobili milione i tako dalje, sve se svede da sličnu priču kad su influenceri u pitanju, da od mnoštva njih koji pokušavaju nešto da urade na društvenim mrežama, prosto nekoliko desetina njih zaista mogu lepo da žive od toga. I to onda izgleda onako privlačno i lagano. Ali u suštini, uspešni influenceri su uspešni preduzetnici, ljudi koji se bave biznisom, koji imaju otvorene svoje firme. Prosto stoji vrlo često i mašinerija iza njih. I to nije tako bilo do pre nekih 5 godina otprilike, ali sada kako su nekako i internacionalne kompanije prepoznale rad influencera, angažuju ih, to dolazi već na novi nivo i jednostavno zahteva mnogobrojne obaveze i znanja na kraju krajeva koje oni moraju da imaju. Ali ja uvek govorim svim mladim ljudima kojima to tako izgleda privlačno i na kraju kraja lagano, da probaju. Jer znate kako, kad neko želi da bude pevač ili glumac, pa to je malo sad teže, treba neko da vas angažuje slično. Ali evo, na društvenim mrežama otvoreno vam je, pa vi pokušajte da privučete pažnju. Zapravo ćete vrlo često onda shvatiti da to nije tako jednostavno zapravo i šta sve tu stoji iza. Da, sad ću izgovoriti možda nešto surovo. Ako puknete na društvenim mrežama, onda vas čeka taj posao od 9 do 5. E sada, je li, Marko, sada to što je bila normala za generacije pre 10 godina, je li to danas nešto što užasava mladog čoveka? Da svaki dan ustane, da se spremi, da ode u kancelariju i da se kući vrati tek oko 5:30? Moram da priznam, i meni je malo teško da svakog dana idem na posao od 8 do 4, ali nekako i to je neka naša normalnost. Vratimo se samo 20 godina unazad, čak ne moramo ni 20. Nekad se radilo i od 6 do 2. pa od 2 odete kući pa nastavite sa nekim drugim poslovima. Tako da ne bih ja ovo rekao da je to neka nova normalnost da mladi ljudi ne žele te poslove od 9 do 5, ali je prosto lepo kada vidite Milana koji se snima na društvenim mrežama, to kači i od toga živi jako lepo. To je jako lepo videti, ali sa druge strane postoji ona bitna činjenica sa kojom se svi slažemo. Mi ne znamo koliko je Milan morao da provede vremena i učići jedan takav posao, ali
ulagajući neko vreme u taj posao, ali isto tako imao milion odricanja da bi do toga došao. Tako da, kao što Milan kaže, evo, društvene mreže su otvorene, pa neka svako proba. Dobro, Milan je rekao jednu važnu stvar, a to je koliko ih je ukupno, pa nekoliko desetina, jel? Srbija nije toliko preterano veliko tržište da bi moglo da se probije više takvih ljudi. E sad, postoji istraživanje, kaže ovako, mladi smatraju da im je potrebno između 80.000 i 100.000 za neki pristojan život, 34% misli da je za pristojan život potrebno 150.000, vrlo verovatno da to i jesu cifre koje jesu potrebne za pristojan život. Jel može ovo da zaradi mlad čovek koji će krenuti da traži kancelarijski posao danas? Apsolutno da. Danas imamo stvarno mnogo lakše načine da dođemo do nekih većih iznosa nego što je to bilo ranije. Evo, konkretno mi pričamo vrlo često o IT industriji gde mladi ljudi vrlo lako mogu da dođu do nekih većih cifara u odnosu na neke druge industrije. Pa recimo, prošle godine smo videli da je prosečna plata u IT-u bila 1600 eura po istraživanju sajta Hello World, ali sa druge strane, postoji mnoštvo nekih drugih stvari koje mogu mladi danas da rade. Recimo, na Infostudu možete vidjeti koji su to neki deficitarni poslovi i vrlo često su to kuvari, konobari, vozači i tako dalje. Mladi ljudi koji su na studijama se odlučuju tokom studije da rade takve poslove. Znači, imamo mlade i vredne ljude koji žele da rade. Naravno, uvek postoji ona druga strana, a to su mladi ljudi koji su jednostavno dobro potkovani roditeljima i oni ih nekako finansiraju. Ali ja vam stvarno kažem, sa mnogo mladih ljudi radim i pričam i stalno sam na fakultetima, držim određene radionice, predavanja. Ima stvarno mladih ljudi koji jednostavno žele da rade i vredni su i radni i ti mladi ljudi vrlo lako dođu do tih cifara koje ste. A sad mislim da pokušavamo negde da zaključimo jesu li oni izuzetak ili su pravilo. Zanimljivo mi je bilo, ti si malo pre u svom odgovoru rekao kada pokušam da zaposlim asistenta. Šta se onda dešava i da li ti, na primer, kada evo sa svoje pozicije pokušavaš da nađeš nekoga ko će morati vredno da radi, da bi ti svoj posao mogao da radiš onako kako je potrebno, jel uspevaš da nađeš nekoga koji je spreman da dovoljno vredno radi? Iskreno, ja sam baš imao sreće i prosto pronašao sam osobu koja je zaista onako nekako me podsjeća i na mene iz tih mlađih dana, ali ono što je moj utisak i dok sam radio u agencijama, pa sam prosto imao pomoćnike i asistente i tako dalje, vrlo često mi se dešavalo da nekako taj razgovor za posao dođu preko puta mene ljudi koji su mi mladi ljudi koji su onako mlaki, nema neke vatre u njima. Nekako da pomisliš, wow, ovaj želi, ovaj nešto ima, pa čak i ako nema neka znanja, on će da se potrudi. To mi malo fali sada kod mladih, nekako oni dođu, ja sam došao, ne znam ni šta sam došao, pa kao nešto da tu uradim. Ali vrlo često se pominju ta IT zanimanja. I Majo, to je sjajna stvar, ali za to ipak treba dosta znanja i prosto, da tako kažem, i obrazovanja i svega. Ali ja bih pomenuo, na primjer, ono što se često traži sada, možda čak ih ni nema toliko na oglasima, ali ljudi, svi mladi drže telefone u ruci, nešto tu snimaju i tako dalje. Mislim da to je sjajna šansa da onda prosto iskoriste i malo se izvešte u montaži tih videa i tako dalje, kreiranju sadržaja. Mnogi klijenti, mnogi agencije na kraju krajeva traži mlade ljude koji će kreirati sadržaj za društvene mreže, za internet uopšte, a to nije toliko teško da se nauči. Jeste, zahteva određene znanja, ali prosto možete i u roku od 6 meseci do godinu dana da savladate to. Znači, ti im sada ukazuješ na jednu nišu koja po tvojom mišljenju nije dovoljno popunjena, jel? Mnoge agencije sada imaju problem sa ljudima koji uopšte u digitalnom marketingu će raditi. Ja imam edukacije vezano za to, jer prosto na tržištu se desila potreba da se ljudi edukuju kako da koriste društvene mreže što bolje i kako da kreiraju te sadržaje. E sada, Marko, koliko je problem u onome šta je trendi i šta je moderno? Mi kao društvo, ma generalno tamo od posle Drugog svetskog rata do ovamo, kod nas su moderni fakulteti, fakultetski obrazovani ljudi, kao što su sada moderni, jeli, i influenceri. I ne želimo da vidimo neke stvari da u Austriji, u Francuskoj su zanati i zanatlije mnogo plaćeniji ljudi od fakultetski obrazovanih ljudi. Zbog čega kod nas, recimo, se ljudi ne upisuju zanate, a zanatlija nema? Dakle, jedan tašner može da zaradi mnogo zato što ga nema. Vidimo, majstora nema, časovničara nema. Zbog čega
takođe se ne prepoznaje ta jedna prilika za dobru zaradu i za dobar i pošten život. Verujte mi, u poslednjih par godina moram da vam priznam da se primećuje razlika i kod nas. Ja sada sve više mogu da primetim da ljudi koji se bave zanatom i tekako zarađuju dobar novac i u Srbiji. I to je ono što je sa jedne strane dobro, da se taj rad jednostavno ceni i plaća dobro onako kako treba. A sa druge strane nije dobro zato što je to znak da nemamo taj kadar. I da nam je taj kadar potencijalno otišao negde van granica naše zemlje i da oni takođe zarađuju neki dobar novac. Ja imam iskustvo jednog keramičara koji je nedavno radio u mom domu, jel te, pa sam mogao da čujem i da popričam sa njim. I baš je naveo primer Francuske, gde je on meni rekao da je bio, radio je u Francuskoj, ali se vratio. Ja sam ga pitao, pa dobro, što si se vratio, šta je bio glavni razlog? Prvi razlog je naveo je da mu nedostaje rodni grad Kuršumlija, to je dobro, ali sa druge strane rekao mu je, pa čovječe, ja sad mogu i ovde da zaradim toliko novca. I kao nemam potrebu da idem toliko daleko da bih ja to radio. A vratit ću se samo na trend. Da li znate roditelje koji sada vaspitavaju decu, odnosno usmeravaju decu da se bave zanatom, a ne da studiraju fakultete? To je, ja mislim, pitanje koje je dovoljno postaviti i da jednostavno kroz to pitanje dobijete jedan odgovor. Ne, ako ćemo biti iskreni, reći ćemo ne, imam utisak da hoćeš da se nadoviš. Majo, pomenuli ste to da prosto taj trend, odnosno zapravo ja bih konstatovao da taj trend iz razvijenih zemalja dolazi sad kod nas. Znate, i naši ljudi koji se bave zanatom odlaze u te zemlje. Mi ovde sada imamo taj trend da mladi ne žele da se bave zanatima, pa ćemo izgleda mi morati da uvozimo prosto te kadrove iz Kine ili odakle god. Znači, možda to govori malo i o našem društvu u smislu tog nekog ekonomskog rasta gde kao ne žele ljudi da se bave tim zanimanjima i nekako im je... Čini mi se da je mladima, to zvuče kao neka zanimanja koja su ispod kao njihovog nivoja, oni to ne žele. Možda zaista treba raditi na promociji prosto toga koliko zarađuju ljudi koji se bave upravo tim zanimanjima, ne bi li se neki ljudi odvažili. Jedno vreme ste imali jako mnogo ljudi koji žele da budu frizeri, pa to onako sad više nije toliko. Pa onda šminkeri pre nekoliko godina, to su baš bili onako kursevi, sada prosto vidjet ćemo šta će se desiti, ali to su više ta fancy zanimanja. Ali opet da budete kuvar, ali onda možemo da spojimo. Budite kuvar, pa se snimete na društvenim mrežama, budete food blogger, pa onda dobijete neko novo, možda modernije zanimanje koje je privlačnije mladim ljudima. Evo ja da dodam samo... Slušamo, očigledno ima šta da kaže. Da ja dodam na ovu priču o frizerima. Evo, ja imam jedan podatak koji kaže da u prvih 6 meseci ove godine imamo duplo više frizera i kozmetičara na tržištu nego što je bilo u prošloj polovini. Opa, dobro, eto, nešto se desilo. Tako da raste i kada pričamo o promociji možda koliko ti te zanatlije zarađuju, ja ću vam reći da je na sajtu Infostuda donedavno bio oglas koji je bio za vodoinstalatera, a plata je bila 2000 eura. Složit ćete se sa mnom, to je daleko iznad prosečne plate u Srbiji. Tako da ima prostora za mlade ljude tu. Samo je pitanje da li ti mladi ljudi žele. E sad, ima prostora za njih, međutim, kažu ovako, u poslednjem kvartalu 2022. godine stopa nezaposlenosti kod mladih, znači do 24 godine, iznosila je 24,3%. Ovo je jako visok broj. Dakle, gotovo svaka četvrta osoba u ovom dobu je nezaposlena. Mislim da smo mi ranije pričali o toj nekoj apatiji koju poslodavci primećuju, a evo koju je i Milan pomenuo. Je li ovo zbog toga što se ne bore dovoljno, što ne znaju sebe da prezentuju na pravi način, ili je nešto drugo u pitanju? Ja mislim da se mladi ljudi danas bore. Ali verujte mi, takav je u stvari moj osjećaj da se mladi bore. Ali nekad jednostavno je situacija na tržištu takva kakva jeste i nemaju prilike da se možda izbore za ono što žele. Dobro, a onda, da li je ovo situacija na tržištu, da se traže iskusniji ljudi? Uvek je tako bilo da se na tržištu rada traže ljudi sa iskustvom. I mladi ljudi, dok ne kroče u taj neki korporativni svet, je malo teže. Onda kada
kada je to bude jednostavno realnije, oni dolaze lakše do posla. Mada moram da priznam još jednu stvar. Promenila se i činjenica da mladi su nekad čekali nakon fakulteta mnogo duže za posao nego sad. Mi smo radili nedavno jedno istraživanje koje kaže da mladi ljudi sada očekuju da će posao pronaći do 3 meseca nakon završetka fakulteta. To je sjajno. A mladi ljudi u IT-u tek imaju neka onako veće očekivanja i oni, i to je tako i praksa. Da, bivaju nekada i regulatovani. Ali mlađu lakše posao. Dobro ste rekli jednu stvar. Mladi ljudi ne umeju dobro da se prezentuju na razgovor za posao i kada šalju CV čak. Ja znam da InfoSudi takođe ima i edukacije vezano za to i slično. Ja bih voleo da se više čak promovišu ljudi koji će držati obuku malu kako da napravite dobar CV. Jer jednostavno ja sam dobijao po 300 CV-eva za neku poziciju i to je strašno šta se tu dešava i na koji način se ljudi prezentuju. U čemu greši? Šta je strašno? Prosto fotografije koje počne. Ja se sjećam, jednom je bila neka pozicija, mislim, to je smiješno, uvek mi je ostalo, pozicija za nekog asistenta u agenciji i tako dalje. Onda je devojka poslala fotografiju na kojoj ona leži u svojoj dnevnoj sobi u kupaćem iza onako neki orman i prosto to je sad ona mislila da je adekvatna fotografija. Pa ti nisi video fotografije na konkursima za TV lice. Ali u svakom slučaju, ljudi zaista treba da povedu računa o tome, jer na neki način se morate izdvojiti u moru prijava. Ali kad pominjete to istraživanje, ne znam koje vi imate, ali meni je bilo zanimljivo, nedavno sam čitao da bi mnogi ljudi u istraživanju voljeli da, na primjer, imaju 4 radna dana, a ne 5. Meni je to zanimljivo zvuči. Čini mi se da je istraživanje sprovelo osiguranike. Osiguranike radi istraživanje i takođe, prosto benefiti koje očekuju, bilo mi je zanimljivo da bi mnogi voljeli i odazvali bi se da, na primjer, njihova kompanija im plati psihoterapeuta. Pa meni to sjajno zvuči. 4 radna dana, psihoterapeut, rad od kuće. Da, priznamo, krenulo se sa tim. Postoje kompanije koje sada uvode 4-dnevno radno nedelje. Ja mislim da se poslodavci posle korone hvataju za glavu. Da ne znaju šta ih je snašlo. Mnogo hvala što ste bili sa nama večeras. Hvala najveće na ovom gostovanju. I za sam kraj, u pozorištu na Terazijama održano je jubilarno 50. izvođenje mjuzikla Flashdance. Ovaj spektakl je nastao prema istoimenom hit filmu. Publika ga obožava, pamti ga prvenstveno po velikim muzičkim hitovima. A naša Teja Nikolić je tim povodom sinoć bila u pozorištu na Terazijama i da vidimo kako je bilo. Gospodo, svi dobro došli, kameleon naš je znak, to se nude fine dame, svaka je tu zbog vas. U spoju glume, plese i muzike domaća publika je za početak nove pozorišne sezone imala priliku da u prepunoj sali po 50. put uživa u jednom od najvećih hitova, Flashdance-u. A nas je zanimalo šta se promenilo od onog premijernog izvođenja i kakve su emocije pre jubileja. Nekako mislim da predstava raste i da mi rastemo zajedno sa njom. Prvo kod mene, u meni se dešava velika promjena u smislu da sam ja tad tek izašla sa akademije. Tek sam tad diplomirala i dosta stvari mi se desilo u životu umeđu vremenu i onda nekako valjda se to prenosi i ovde. Flashdance je poznat po svetskim muzičkim hitovima kao što su What a Feeling, I Love Rock'n'Roll, Gloria, koji prate samu priču i dodaju na emotivnoj dubini predstave. Pa ja volim, znaš šta, ja volim američke blockbustere, ja volim kad je to naslov Phantom, kad je to Flashdance, kad je to Mamma Mia, kad je to odmah kad izgovoriš musical, da ljudi znaju već neke pesme iz musicala i to je dobra preporuka za musical. Tako da se ja iskreno nadam da će naša repertoarska politika i dalje da nastavi u tom pravcu da gajimo te svetske mjuzikle. Radnja mjuzikla Flashdance prati mladu Alex koja radi kao zavarivačica, a mašta o tome da jednog dana postane plesačica. Između snova, borbe za vlastite ciljeve, samopouzdanja, upornosti, vere u sebe i svoj talent, strasti i ljubavi, postoji jedna tačka spajanja između junakinje Alex i glavne glumice u predstavi. Igram Alex Owens i to je meni uvijek bilo smešno i kad sam dobila tu ulogu, zato što ona nije balerina i želi da postane balerina. A to nekako ima dosta paralela sa mnom u tom smislu, jer ja nikad nisam trenirala zapravo plesa. Nekako ceo život se nekako susrećem sa njim i imam neke veze sa plesom. Tako da sam je stvarno baš onako osetila
dok sam spremala ulogu i stvarno volim mnogo da igram ovu predstavu. Emocionalno nabijena predstava koja kroz musical donosi dinamičnu priču o ljudskoj borbi i veri u to da se snovi ipak ostvaraju, kao i inspirativne trenutke koji se dešavaju na pozorišnoj sceni. Predstava upravo priča o tome, o velikoj želji, lomovima, padovima i velikim visinama koje dostižeš kad nešto tako uspeš. Musical Flashdance možete pogledati 28. oktobra na sceni pozorišta na Terazijama. Teja Nikolić, Televizija Nova. Mi se družimo naravno i sutra, tačno od 17 časova i 30 minuta. Vi svakako ostanite uz Novu. Prijetno.